Idemo daleko da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane od nijako. Mi smo sada tu, od nijako. u dobru i u zlu. Od nijako. Mi uz tebe smo, od nijako. jači zajedno. Ulog je na stolu. Ćao svima. O, to je baš teško. Mora da se šališ. Nažalost, ne. Hej, šta se ovde dešava? Kad bih mogla nešto da učinim. Baš lepo od tebe, Elita. Ali, hoće li neko da mi kaže šta se dešava? Vidi, pričat ćemo posle časa, važi? Ne obraćajte pažnju na mene, kao da ne postojim, a? Zapamtite. Ma šta pričaš? Jumin otac je ostao bez posla. Razmišljaju da se vrate u Japan da bi tamo radio. Mora da se šališ. Nije sigurno, ne paniči. Šta? Jumi odlazi. Možda je nikad nećemo ni videti, a ja da ne paničim. Znaš šta, lako ćemo to srediti. A jeli? A kako? Pa vidiš, ako oženiš Jumi, moći će da dobije zelenu kartu. Baš smešno. Pokušavam da unese malo vedrine. Qualcosa, jel vam treba nešto? Per favore, signor Kađa, Si, Ulrik. mogu li da odem do ambulante? Ne osjećam se baš dobro. U Moby Dicku Melville koristi književnu tehniku lika u romanu koji govori: Izvinite, profesorka, da, Yumi, mogu li da odem do ambulante? Zašto ne ostaneš ovde u internatu? U Japan možeš da ideš preko letnjeg raspusta. Šališ se, moji roditelji to nikada ne bi prihvatili. Šta više, potrebna sam im. A zar ne bi trebalo da bude obrnuto? Šta ako... Lepo od tebe što pokušavaš da nađeš rešenje, ali ništa još nije rešeno. Nema razloga za brigu. Znam! Zašto ne pišemo nekom političaru da nam pomogne? Da, zašto ne i predsjedniku kad smo već tu? Spreman za večeru? Idi ti, vidimo se tamo. Poštovani predsjedniče, piše vam o devojci po imenu Yumi. Yumi je jedna divna osoba. Poreklom je iz Japana, ali stvarno voli našu zemlju. Ja, kakva gomila gluposti. Poštovani predsjedniče, hoćeš da umukneš? Zar ne vidiš da pokušavam da se koncentrišem? Ovo nedeljni super jackpot je 30 miliona! A sad, dopunski broj, 14. 2 puta srećna sedmica, u svakom slučaju. Zapamtite ljudi, ovo nedeljni super jackpot je 30 miliona! Ne mogu to da uradim. Ne bi bilo u redu. Jesi li video sa agencijama za zapošljavanje? Nisam imao vremena. Šteta. Možda imaju nešto za tebe. Čisto da premostimo dok se ne vratimo u Kyoto. Nema ništa za mene. Suviše je ljudi mog profila. I to dobro znaš. Svejedno, ako ne potražiš, nećeš ništa ni naći. Ma, prestani već jednom. Šta je sa tobom? Jesi li ti išla u agenciju za zapošljavanje? Ha? Nije u našoj sobi, ne znam gde je. Imam utisak da Ulriku ova situacija pada teže nego nama. To si u pravu. Za Urlika je Jumin odlazak, pa zamisli kako bi se ti osjećala da Jeremy mora da ode. Zašto to kažeš? Zato što volim kad pocrveniš. Čekaj, šta se desilo? Zašto smo se vratili u prošlost? Jel tog Sena preuzeo kontrolu nad funkcijom vraćanja kroz vreme? To je već radio. Nema šanse. Napravio sam poseban program da ga sprečim. Super skener ne prikazuje da ima aktiviranih tornjeva. Ovo je stvarno čudno. Idem u fabriku posle časa da proverim.
Evo, izvolite. Znaš da nisi dovoljno star da igraš ovo, mladiću? Ma, to je za moju mamu. Zamolila me da kupim. A, u tom slučaju. Ulriče, idemo da proverimo stvari u fabrici posle časova. O tom skoku vremena unazad, dolaziš? Ne, ja treba da učim hemiju. Hej, jel mogu ja da učim s tobom? Uopšte ne kapiram Mendeljejev prirodni sistem. Radije bih da učim sam. Pa sigurno će vam ovo izgledati smešno, ali čuo sam da imate problema sa poslom. I to, pa sam mislio, kupio sam vam tiket za loto. Nikad se ne zna. Možda imate sreće. Onda možete da ostanete ovde sa Yumi. Žao mi je, sine, ali moraš da priznaš da je baš smešna. Da li znaš koja je verovatnoća da se dobije na lotovu? Ali makar si me nasmejao. To je baš ono što mi sad treba. Kako god, lepo od tebe, Ulriče, baš smo divnuti. Ne zaboravite da gledate izvlačenje. Da, i molim vas, nemojte da kažete Yumi da sam ovo dao. Možda će to pogrešno razumeti. Baš je slatkiš ovaj Ulrik. Da, samo ne shvata da nam je šansa 1:14 miliona da dobijemo na lotovu. A sada, još jednom rezultati lotoa. Dobitna kombinacija za današnji super jackpot je... 6, 22, 10, 47, 13, 37 i dopunski broj... 14. Dva puta mogu da verujem. sedmica. Ćao, šta se dešava? Ovo je dobitni listić. Jackpot. Što je to jackpot? Nije moguće! Ha? Igrali ste loto? Ali mislila sam da mrzite igre na sreću. U stvari, to je bio tvoj drug Ulrik. Dao nam je listić. Nije želeo da ti znaš. Ne shvatam. Ksena nema ništa s tim. Kao da je neko podesio povratak u prošlost odavde. Osim što sam ja jedini koji zna kako. Osim ako nije pročitao uputstva. Zašto to kažeš? Ćao. Ćao, Ulriče. Znaš, zadivljuje me tvoja kompjuterska veština. Moja? Stvarno? Pa, uneo si kod za povratak u prošlost u kompjuter bez jedne greške. Svaka čast. Dobro urađeno. O čemu to pričaš? Ne troši glas. Znamo da si ti pokrenuo povratak u prošlost. Prekršio si pravilo broj 1, Urliče. Ne mogu da verujem. Uradio sam to zbog Yumi. Da bi ostala. Nisam te pitala za pomoć. Jel shvataš šta si napravio, Ulriče? Znaš da povratak u prošlost čini Ksenu jačim. Što prvo nisi nas pitao, ha? Zašto si morao krišom? Žao mi je. Kasno je za žaljenje. Izdao si naše poverenje. Evo, vraćam ti tvoj glupi listić. Moji roditelji misle da pare pripadaju tebi. Od sad. I dok te ne obavestimo drugačije, izbačen si iz grupe, Ulriče. Nadam se da će sve biti u redu. Hej, šta ima, Ulriče? Ne izgledaš baš dobro. U pravu si. A kad tebe vidim, još mi je gore. Ne vredi biti fin sa ljudima. Sisi, čekaj. Izvinjavam se. Nešto sam nervozan. Stvarno ne razumem šta vidi na njemu. I to što kažeš, stvarno mi ne parira ni po izgledu ni po pameti. Misliš da si zgodan, ha? Ništa više nego što si pametan. Ajde ponovi to ako smeš.
Afrika je kontinent koji ima najviše problema zbog nestašice vode, a seoske oblasti u Africi su još više time pogođene. Manje od pola svih ruralnih zona imaju bilo kakav pristup vodi. Kad pomislim koliko samo stalno kukamo. Seoske populacije ima pristup higijenskim sistemima, bilo kroz javnu kanalizaciju ili septičku jamu. Nema šanse. Ksena je napao. Šta? Od sad, zvoni za manje od minut. Otići ćemo u fabriku čim zvoni. Bez Urlika? Bez Ulrika. 1000 kvadratnih metara i stanovništvo od 720 miliona. A vidimo se opet sledeće nedelje. Hej, Nikolas! Ne zaboravite na seminarske radove o tome kako biste vi pomogli afričkom stanovništvu. Transferuj Aelitu! Transferuj Yumi! Transferuj Oda! Skeniraj Oda! Skeniraj Aelitu! Skeniraj Yumi! Virtualizacija. Stiže prevoz. Gospođice, učinite mi čast i ukrcajte se na moju skromnu dasku. Aktivirani toranj se nalazi 2 visoravni ka severu. Dobro, idemo. Za sada nema čudovišta na vidiku. Ne brinem se ja za čudovišta, već što Ksena napada planetu. I dalje ne znamo šta nam je sad pripremio. Da, pa ja bih da mi deaktiviramo toranj pre nego što saznamo. Kako ti narediš, Ksena? Kraba! Vidi tamo! Jel me to oči varaju ili ih ima najmanje 20? Yumi, u Lioku nema priviđenja. Toga sam se i plašila. Usput, hvala što si nas upozorio, Jeremy. Jeremy? Sada će ti rane postati smrtonosne. Jeremy, jesi to ti? Odgovori mi, molim te. Nije to Jeremy, uvek bi mu prepoznao smeh. To je Nikolas. Nikolas? Jesi siguran? Niko drugi se ne smeje tako glupavo, niko na svetu. Pazi, krabe! Bolje bi bilo da bežimo što pre. Yumi! Yumi, jesi li dobro? Ne razumem. Zašto toliko boli? Zar ne bi trebalo samo da izgubim životne poene? Nešto nije u redu u fabrici. Ode! Krabe! Morat ćemo da nađemo sklonište. Još si lepše kad treniraš. Sisi, voleo bih da budem sam. Jesi poludeo? To je poslednja stvar koja ti treba kad si neraspoložen. Upravo suprotno, potrebni su ti prijatelji. Nemam više prijatelje. A ja? Šta sam ti ja onda? Sisi, tu si. Svuda sam te tražio. Pa, pravi se da nisam ovde i nastavi da tražiš. Zašto ne odeš da se družiš sa svojim drugarom Nikolasom? Ja bih, ali ne mogu ni Nikolasa da nađem. Otrčao je kao lud posle časa za Jeremijem Odom i onom novom devojčicom. Totalno je bio pogubljen. Glas mu je zvučao čudno, imao je čudan pogled u očima. Ksena. Zašto mi sve to pričaš? Baš me briga. Zar ne vidiš da sam sa Ulrikom? Pa i nisi više. Idem da proverim.
inače... Au, to baš boli. Red je na mene. Neće im dugo trebati da nađu zaobilazni put. Jeremy? Možda baš mene tražiš? Od kad si ti postao sportista? Ne mogu da verujem. Ajde, Spider-mane, drži se. Nisam još odustao. Jeremy, probudi se više. Moraš da ustaneš. Ej, ćao, Ulriče, kako si? Jeremy, saberi se, treba mi tvoja pomoć. Pošto se ne osjećam baš najbolje... Ode, Yumi, Aelita, da li me čujete? Odgovorite mi, molim vas. Ulriče, jesi li to ti? Sjajno, živi ste. Da, ali nismo u sjajnoj formi. Šta je sa Jeremijem? On nije ni za šta. Ne shvatam. Na ekranu nema ničega. Mora da je zbog toga paljba Kseninih čudovišta zaista bolela. Kakva je to buka? Toga sam se i plašila. Krabe su prošle kroz zid od peska. Stvarno mi je žao zbog ovog, Jeremy. Radim ovo zbog tebe. Šta se dešava? Dobro, nije vreme da se vučete. Nikolas je deaktivirao skener. Mislim da ću ga brzo popraviti. Jeremy, htio sam da ti kažem... Kasnije, idi do skenera i pripremi se. Hajde! Yumi, ne! Da! Ha! Opet smo nepobedivi! Držite se, šaljem vam Ulrika! Jeremy! Transferuj Ulrika! Aha! Skeniraj Ulrika! Laserska strela! Virtualizacija! Ćao, ljudi. Nisam vam puno nedostajao, zar ne? Pomalo da. Da, ali oni tamo nam neće nedostajati ako se ne mrdneš. Prevozna sredstva stižu. Treba će vam. Okej, super. Sve što treba da uradimo je da prođemo kroz kordon čudovišta. Ti i Yumi biste mogli odozgo. A kuda ćeš ti? Ja ću kako znam najbolje. Moj specijalitet. Ajde, Elita, nemamo mnogo vremena.
Sad je stvarno preterao. Ništa više nego ti. Hajde, idemo. Nema šanse da uspe. O, ne! Još jedan od onih stvorova! Prestani da se mrdaš toliko. Kako misliš da ti pomognem? Nemoj da budeš tako spor, okej? Trudim se da me ne pogode! Sad! Jeremy, mislim da smo gotovi. Ulriče, najbolji si! Hej, pa šta je sa mnom? Imam li ja neke zasluge? Toren deaktiviran. Kažeš da je ovako izgledao kad si ga našao? Da, u sred kampusa. To je veoma čudno. Mora da se onesvestio. Ništa ozbiljno u svakom slučaju. Znam da si to uradio zbog mene, Ulriče. Ali trebalo je prvo tebe da pitam. Tako je. Izvini. Pa, jel se vraćaš u grupu? Izgleda da da. Hej, a šta ćeš da uradiš sa listićem za loto? Razmišljao sam o tome i odlučio sam da ga dam društvu za izgradnju bunara u Africi. Stvarno? Kakva sjajna ideja! Da? O, da, slušam. Aha. Dobro. Vidimo se večeras. Moj otac je našao posao u Takahashiju. Takahashi? Misliš u Japanu? Ne, Tupane! Ovde! Jej, super!